Pritisni sliku kako bi naučio azbuku, brojeve, oblike i boje. A. Avion. B. Brod. G. Gitara. M. Mačka. U. Usisivač. Hajde da se igramo. Odgovori na pitanja pritiskom na taster. Koje stvorenje ima dugačak jezik, nema noge i počinje na slovo Z? Bravo, zmija. Uz pomoć ove naprave čistimo kuću, a počinje na slovo U. Šta je to? Bravo, usisivač. Pritisni tastere i napiši reči. Da li si spreman? Hajde da počnemo. Siguran sam da znaš da napišeš reč džip.